Dobar je pozdrav tebi i pozdrav svim gledalcima regionalne televizije Pirot. Mi se nalazimo u prostorijama upravne regionalne privredne komore Pirot. Pored mene Dragan Kostić, pre svega dobro jutro i znači hvala vam na vremenu koje ste izvojili za naše gledalce. Dakle, uprkos činjenici da živimo u ovom prilično čudnom vremenu, mogu da kažem, regionalna privredna komora nastavlja sa svojim aktivnostima, to se pre svega tiče edukacije svih korisnika koji su ovde kod nas. Što je ovo najnovije što spremate? Pa evo, četvrta, sada već, kako da kažem, redovna konferencija naučna koja je prekogranična saradnja i regionalni razvoj, koju ćemo po četvrti put organizovati u podršku Srpske akademije nauka, grada Pirota. I veoma sam zadovoljan da je i ove godine rekordni broj radova je stigao, više od 70 radova naučnih, te ćemo ih analizirati. Oni će biti predstavljeni u subotu 11 sati na webinaru. Mi ćemo i u sredstvima javnog informisanja objaviti linkove da svako može da se uključi i pogleda, a s druge strane tu će predstaviti u tih sati po vremena će predstaviti 9 međunarodnih radova, zato što je to internacionalna konferencija, predstavit će se radovi iz Rusije, svako će predstaviti svoj rad iz Bugarske, Makedonije, Grčke, iz Srbije, iz Bosne. Tako da, u svakom slučaju, to jeste internacionalna konferencija, 70 radova, tek ćemo posle toga videti, sada je verovatno će većina radova posmatrati prekograničnu saradnju i regionalni razvoj u odnosu na ovo što se dešava uticajem ekonomske krize izazvane pandemijom COVID-19. Dan pre toga ćemo imati veoma interesantnu IT konferenciju, koja je za nas treći put je organizujemo. Mogu da kažem da je dosta zanimljivo. Evo, ko će sve tu da se javi. Posle pozdravnih reči akademika i Miroslava Krstića sa Univerziteta San Diego, Kalifornija i našeg Piroćanca, koji je snimio svoju izjavu, koji je pozdravio sve i dao podršku ovoj IT konferenciji, predstavit će Naučno-tehnološki park Milan Ranđelović, direktor Naučno-tehnološkog parka iz Niša. Imaćemo nekoliko veoma interesantnih izlaganja, znači FONA, elektronskog fakulteta, grada Pirota Milan Solić će se javiti. Imaćemo predstavljanje gimnazije i nekoliko veoma zanimljivih primera prakse. Tako da, to je ono što će mladim ljudima pružiti mogućnost da vide šta se u svetu dešava, to su najnovije stvari. Tako, to nije konferencija sa radovima, to je konferencija sa predstavljanjem dobre prakse i iskustvima koje ljudi imaju u toj sferi. Sada, koliko je teško u ovo vreme pandemije organizovati ovako nešto, sakupiti ljude sa raznih strana? Pa dobro, odazvali su se svi, kažem, već tradicionalno četvrti put. Nije bilo toliko teško, naša konferencija već ima jako dobar rating u naučnim krugovima, zato što ćemo mi posle zbornika od 70 radova uraditi jedan tematski zbornik sa manji broj kvalitetnih radova koji nosi veoma veliki broj poena onima koji su ih uradili, tako da oni na svojim matičnim naučnim institucijama i fakultetima će te bodove moći da uknjiže u svom daljem napretku u karijeri. Tako da, jeste međunarodna, tema je jako interesantna, dobri su i predavači i naučni radnici koji su napravili radove, a mi treba sad posle toga, kao što i svake godine radimo, da napravimo sublimaciju svih tema i preporuka koje nam se daju. To je nešto što će posle toga kao komora da uradimo uz pomoć naših prijatelja koji to godinama rade, tako da ćemo imati neki rezime šta su naučnici ove godine preporučili za regionalni razvoj. Dobro, da iskoristim i priliku s obzirom da smo ovde, vi se pre svega bavite privredom, pominju se i neke nove mere koje bi država trebalo da krene ka privrednicima. Svi znamo za onaj, posle prvog talasa pandemije, dakle država je pripremila, već je bila jedan paket mera u vidu tri minimalne zarade, odlaganja nekih dažbina koje su imali privrednici. Očekujete li da se država ponovo angažuje, s obzirom da ovo zaista predugo traje, niko nije očekivao da će ovo trajati toliko dugo? Očekujem. Kao što znate, u komori i u ovim prostorijama je i sedište
Unije poslodavaca Srbije, mi smo deo Unije poslodavaca Srbije, znači za Pirotski okrug. Mi smo zajedno poslali jedan dopis Vladi Republike Srbije u kome se detaljno navode mere, poslali smo našim članicama da vide šta smo to predložili, detaljne mere u oblasti olakšanja poslovanja, smanjenja poreza i svega onoga što pogađa naročito ugostiteljstvo, a evo sad u zimskim periodima očekujemo da će biti udari na građevinarstvo koje je radilo, ali verovatno u sledećem periodu će biti smanjene aktivnosti. Tako da ja to očekujem, kao što ste videli u medijima, mere koje Srbija, Vlada Republike Srbije preduzela na početku pandemije i tokom ove godine su veoma dobro pozdravljene u međunarodnim krugovima, tako da ja očekujem da će reagovati zbog toga što situacija nije dobra. Znači, ove delovi segmenti privrede, kao što je ugostiteljstvo, hotelijerstvo, su veoma, veoma pogođeni, čak sa 90%. Mnogi će sada do kraja godine i zatvoriti svoje poslovanje, što nije dobro. Nadam se da će biti bolje. Pa nadam se, tako da verujem da će vlada preduzeti neke mere, a onda kada sve ovo prođe, da se okrenemo poslovanju. Hvala puno i puno sreću daljem radu. Hvala vam. Dakle, toliko Boro odavde iz Okružne privredne komore.